pomaže Bog, dobri moji. Dobro jutro i dobrodošli u još jedan vlog na kanalu Kvarc 313. Evo, danas je subota, došao sam za Beograd juče, iz više razloga. Prvi je da odem sad 9 sati, to jest dogovor je u 8:30, Kacimbas, ili kako se već kaže, Kacimbas, da mi namontira maksimum lipove na auto. Nisam našao gdje bih to radio u Kraljevu, nisam htio Borka da smaram oko toga, Borko treba da odradi servis. Bio sam juče do njega na brzinu, zato što sam se uplašio da mi ne zvekne generator na RS6-ici, pa sam kupio mali akumulator i zamenili smo pozadi to u gepeku, nisam snimao ništa. A taj fabrički Vartin u gepeku se već naduo polako i iz straha da ne ošteti generator i da ne krene da brljavi elektronika, kupio sam nov i zamenio sam. A za par dana ću odvesti auto kod Borka. U stvari, trebao sam juče da ostavim auto da mi odradi sve ostalo, ali sam već dogovorio i planirao put za Beograd, pa nismo ostavili, tako da se on rešava za par dana i on to snima i kači kod njega na kanal. A ja idem da namontiram maksno lipove na auto, onda da uživam u ovoj lepoj suboti u Beogradu. I danas popodne u 5 sati na stadionu Rajko Mitić je večiti derbi, tako da idem da ispratim i večiti derbi. I onda snimam sve to lepo i eto, ostanite do kraja videa, uživajte, lajkujte, šerujte, bacite subscribe, šta god sve treba. U stvari, što se tiče subscribe-a, daj da doguramo tih 100.000, posle ne mora više niko da se subscribe-uje, fali mi još jedno 10.000, tako da znate šta vam je činiti. Imam neki jeftin parfem iz Zare. Mora naprskaš 20 puta da bi se osjetio da ne bi izvetrio posle sat vremena, ali nije loša. Razmišljam da kupim par ovih parfema i da onda kad poručite nešto na Jimsteru, kad vam spakujemo u onu kutiju Dux ili trenerku, da kao malo naprskamo da miriše to lepo. Pošto kad pakujemo onu Jimster kutiju, vadimo svakako proizvode iz kese. Seljačka potreba u meni da stanem na dva mesta i da pokažem, evo, imam dva parking mesta. E, ko trenira redovno, pogotovo teretanu i onako po nekom programu, zna onaj osjećaj kad završite sve po planu i imate slobodnu subotu i nedjelju da uživate. Znači, nisam ja ne znam kakav vežbač, pa da moram da rokam i subotu i nedjelju. Vežbao sam ponedjeljak. Mislim, trebalo bi da to da izgleda ponedjeljak, utorak, pa srijeda pauza, pa četvrtak, petak, pa opet subota, nedjelja pauza, ali pošto sam snimao onu R8-icu utorak i preskočio ta trening, vezao sam sreda, četvrtak, petak, znači juče sam došao u BG i nije mi bilo teško da odem da istreniram, tako da kad to odradim i kad znam da subotom nemam nikakvu obavezu što se tiče treninga, mnogo mi je lakše. I još danas u Beogradu sam, malo da prozajam po gradu i pravo na derbi. Namontirali smo maksno lipove, mislim namontirali su maksno lipove ovdje kod Kacimbas, kod Ace, od Ustaničkoj. To je završeno, a ja sad idem da operem auto, da ga prebrišem i sredim, onda da napravimo neke slike da vam snimim ovako kako to izgleda na putu i u vožnju. Evo, auto je opran na brzaka, imao sam i krpu pa sam i posušio i evo. Snimit ćemo ja to još bolje, samo da vidite ovako na prvu. Prednji lip, evo sa strane i pozadi. A spoiler ste već vidjeli.
Co, navadio si se da ove super karove, brad? Vidim, da uđem i mogu, ali ne mogu. Kad me pitaju što nemam Ferrarija. Dobro, stao si, brad. Dobro, sedište mi može, jel? Može, čekaj, očekaj, očekaj. Ne, radi, radi. E, znaš šta, bolje je na aerosmici, ne možeš sigurno, znaš, ovdje mi opet normalnije stoji volan. Što je najgore, bratje? Ležni ispravim nogu, znaš. Bože, na aerosmici ne mogu da ispravim nogu, da spustim ispod volana. Ojiš kruh. Ma jom, žuri. Wow, uspio si je. Ništa. Pa ništa, kažem. Evo, auto je sređen, opran. Popio sam kaficu sa Duletom. Probao da li mi odgovara Ferrari. Video da to nije auto za mene. Ja samo da snimim još par kadrova da vidite kako izgleda ovaj Maxton. Koliko proširi sam auto. Znači imamo ovaj prednji deo. Nastavak ove bočne. Ali evo, koja je to širina. No, da bi uopšte shvatili kako to izgleda, auto mora da vidite uživo. Evo ga ovaj završetak, znači prati liniju kompletno auta. I mislim da je jako bitno ako stavljate maksimum da stavite celom dužinom, ne samo prednjim. Moraš nežno, nežno da siđeš sa ivičnjaka i nežno, nežno da se popneš, znači nema ništa na brzinu. No, već sam navikao sa A7-icom i sa Maxton lipovima. Mislim da je R6 za nijansu niži, to jest kod A7-ice je bila prednost što ima vazdušnu, pa i kad je frka možeš da ga ono podigneš. No, baš sam to retko radio, ono, podizao sam kad je baš ono nešto ekstremno ili neki makadam, pa je moralo, ali navikao sam da vozim nizak auto i auto koji ima lipove, tako da vodim računa i kad parkiram i kad se penjem na ivičnjake i nisam imao problem. Doduše, na starom A7 sam jednom lomio i to ne ja, nego kad me čovjek udario u prednji branik, tako da ne mojom krivicom. I sad vidjet ćemo kakva će biti situacija sa R6, no svakako taj lip nije milion evra, 200 evra je još jedan prednji, uglavnom on nastrada. Tako da mogu da kupim lijevom rezervni ili da dobavim dosta brzo. Ako se ovom nešto desi, no nećemo da prizivamo tako nešto. Polako se privode kraju radovi na R6-ici, mislim, radovi. Ono što smo zamislili da sredimo još pre 2,5 mjeseca kad sam bio kod Borka. Pa odradio među vremenu on mali servis, zamijenio mi akumulator, kao što sam vam rekao. I danas, evo, ostavljam da mi završi ostalo, da zameni onaj silen blokove, donja ramena, pozadi ono na zadnjem desnom amortizeru, da odradi servis menjača i ne znam šta je još tu ostalo, mislim da je to, tako da će onda vam snimi. A odmah nakon toga, to jest odmah sutra, preksutra, ostavljam auto kod Uroša u Silver Detailing. On skida točkove, šalje u SMS Wheels da farbaju točkove. Ja ću sutra kad odem za Beograd otići da odaberem boju za felne, tako da auto ostavljam kod Uroša, on njima posle dostavlja felne, oni sređuju felne, Uroš sređuje auto, tako da će nakon toga biti tip top. I onda čekam, evo, treba svaki dan da stigne i downpipe sa sportskim katalizatorom, da i to ugradim i za ovo leto miran. Eto, već malo me hvata zuja i razmišljam možda da odradim i stage 1, da dignemo na oko 700 konja, 720. Slažem se da ne treba, slažem se da je ovo previše, slažem se sa vama da ja ne vozim auto brzo, da sam kao deda, ali eto, samo je onako, to je više fore radi da kažeš, ima 700 konja, znaš, kad parkiraš pored nekog Lamborghinija ili nekog ono, super auta i kao on imam, ne znam, 600, 700, a kažem imam jabaju. Ja imam 700. Znači, za one varijante ko ima duži, to jest ko ima jači auto. Evo, približavam se tajnoj lokaciji, idemo do Borkovog servisa. Servisa budući klasici. Rekao mi je za 9.30 danas, pa mi je pomerio za 13 časova. Znači, klasično, majstorski, ali dobro.
Ne znam koliko će mu vremena trebati. Ostavljam mu auto. Ja se vraćam u firmu. Evo, kod Borka večita gužva. I po koja alfica. Swisscard Sveć, Autoservis Sveć, budući klasici i Detailing Brothers. I mislim da ima i Eagle, kako se zove, ovo za brendiranje. Pomaže Bog. Srećan rad. Ja sme da se snimam za YouTube? Brate, ovo ću tebi da poverim. Da mi staviš ovo na prednje. Prozive me ljudi, kaže nije R6, kaže nema značku. Znaš gde mu stoji, brate? Ovde, znači ovde ovaj deo. Vidiš, znači samo on se ovo provuče i onda se zašrafi, ali ne znam, predug mi ovaj šraf, možda treba se skrati malo da bi moglo da se, mislim da gađa ovde ovo, vidiš? Hajde, probat ću. Probaj, ako možeš, ako ne, jebiška, nije ni bitno. Montirao sam lipove, brate. A, mala investicija, brate, a promjena. Gledaj koliko je namoštenije, brate, sa njim. I ovi još kako su ga proširili pozadnje. Ne, nisam menjao difuzor, zadnje ove sam stavljao, viš, bočne. Pa imaju oni, ima on njihov, ali mi se nešto ne sviđa, nešto mi je previše, mi je, ono... Ovo, dole. Ne, ne to, nego difuzor, ima Maxtonov difuzor drugi skroz, nekako mi, ono, desni malo, ali može to nakon uvijek da se odrati. Nekako mi je ovaj fabrički lep. Pa ne znam, ako Borko napravi cenu za Krapović. Vidjet ćemo kako će da bude sa downpipe-om, kako će da se čuje. Šta će onda mu napravi. Šta treba još da ti ostavim? Ključe? Kada dođe sutra ili će popodne završiti? Pa... Trebalo bi danas da sve bude gotovo. Dobro, pa ću ti ja s njim poslije. Te slabosti sa Alfa, samo jedna je. Nema, imaš onaj E55, ima ta GT32. Ovo je 850, a? Da. E6. Češ, Mustang onaj, 2-3. Na struju, bro. Na struju, bro. Ne, ovo bi, od svih ovih bi ja ovaj odabro. E, da mogu da biram. Ne znam, razmislio bi između njega i onog onda. BMW-a? Da. A gde je onaj SL, je li otišao? SL otišao. Otišao, a? U tori nije, evo bi za garaž. Tamo, a? Da, imam još nešto za dobro si me podsjetiti. Eto, vidiš. Ne, ja bi ovaj, brate, ipak. Ne znam, ovo jeste V12, ali je nekako tromo, ovo je ceo... E pa jebi ga, dobro. Ja volim te trome, brate. Kako mu je, brate, interijer, ko čaša. Da, ko novi, ja. Ko čaša, brate. Strašno. Imamo svašta nešto i na njemu da radimo. Volim zbog ovih svetala, znaš. Ne, znam tu oregnike. Auta čekaju majstora, nema nigde, vrati. Evo, dovezao sam se Wranglerom u kasne sate da vidim šta se radi na R6-ici. Je li crno, vrati? Ovo je prvi put da neko snima behind the scene. Brate, prvi put da neko snima iza, ono, behind the scene. Da. Jel bilo crno, brate? Izvoli, tvoj ulje iz automat G3. Palilo ti je 600 grama. Jel? Ali, imam jedno iznenađenje za tebe. Ajde. To nije dobro. Zadnji amortizer je procureo. Dobro. Dođi da vidiš ovo. Oba? Ovo je katastrofa. Pa dobro. Pa ništa, nisi dirao onu... Ne, neću dirao ništa. To dobro naručiš, sad zamenit ćemo. Tako da moraju i zadnji amortizer da se menjamo. Nema veze, menjamo sve, brate. Sve one 7 blokove raspali. To ćeš da vidiš. A brate, ja kad sam snimao, ja sam prešao još 4000 onda, malo manje možda. A i ovaj mena dole, ovi svi nam blokovi su se pokidali, bili skroz. I evo sad je ostalo još ovo da se umenjači. Evo da mu ubacimo, ali skoro litar ulja ti je stavio umenjači. Skoro litar, skoro. Tako da... Znači da je na vreme, brate. Drugi menjač, sad kad ti bude probao. To ćeš ti da isprobaš ujutru? Da.
Daj rame da nosim kući. Ovaj se pocepao ovdje skroz, unutra, mora ga staviš na ovu, kako se zove, u presu. To ćeš da vidiš, pogledaj, nismo mogli da ga izbijamo, znači probali i onaj radar cigar, ma kakvi, nema šanse. Samo bato srpski alat, čekić. E, Borku su došli obožavatelji iz Zagreba, da mu pokažu jednog Japanca. I evo, Borku izašao sad da ispoštuje ljude, donijeli su mu neki liker. Evo, Borku se upoznaje prvi put s Japancima. Hoće da radi Japanci. Tako neki alkoholna pića. A vi pijete, a? Jel? Dobro, ne, kakav je to majster, brate, nema. Majster života. Evo, pogubio sam auto od Borka. Ovo me provozao malo pre. Kaže da je prezadovoljan sa onim što je uradio. I da je šaltanje palo ono za 300-400 obrtaja. Znači pre šalta čak i 500 obrtaja. Tako da je definitivno trebala zamena menjača, da je zamenja ulja u menjaču i servis menjača. I u međuvremenu sam ja zvao i ovlašćenja, pitao za cenu ovih zadnjih amortizera i za zamenu. Cifra je oko 3000 eura, znači 140.000 je jedan amortizer, dva amortizera 280 plus sve ovo propratno, oko 340.000 bi bila cifra. Sad ćemo da vidimo šta kaže Borko, za koju cenu možemo da nađemo uopšte te amortizere i koliko će to koštati. Da, zamenim i dva zadnja amortizera i to je to, onda je auto kao čaša. Čeka se da onda downpipe i ostale zajebancije, ali što se tiče servisa, sve je rešeno. Kaže da je prezadovoljan sa tim motornim delom, da je sve suvo, da nema nikakvih problema, tako da nastavljamo pun gas, kako kaže Borko, vatra. Ej, ono što je najbitnije, sad znamo da je u pitanju Audi RS6, stavio mi ovo u značkicu Borko. Mislim da tako stoji fabrički, bar po onome što sam gledao. Auto je ekstremno prljav, ali rešit ćemo i to. Ajde, Trišoviću! Daj da vidimo ovaj avion. Nemam ključ ovde. Nemam ključ, pa šo, vidiš kako stoji. Ne vozi se. A? Ovo ti... nama treba, kako ti gaš. E, to nama. A što mi to ne osimo? To kad budu mišli za Nemačku ili tako nešto, razumeš? Dalje neki put. Razumeo bi će ki ljube nas, majke. Ajmo, paša. Evo, ovo je mali sneak peek, što bi se reklo, sljedećeg vloga. Sad idemo do Uroša u Silver, da ostavimo moju RS6-icu. Evo, Trišo vozi pozadi, a ja sam u 911-ici Targi 4 GTS. Koliko ima konja na tvoje rešenje? 6. Kom je fabrika? Ovo je 475, kako beš? Ovo je Targica. Ovo je. Ajde mi da vidimo. Sad treba se rati, pustiti. Slušaj, dosta su te prozivali. A, raspao mi se auto. Polovan auto, raspao. Znaš šta, procurili me amortizeri, moram menjam zadnji. Tako da sad je došao da... Vidi, Borko je završio ovde šta ima, tako da možeš ti sada ga... Jer on kaže, voli da mu dođe auto zamazan. Da vidi, razumeš. Da vidi koliko ne valja. Ne, nego da nije čišćen, da vidi da li negde curi, da li ima ulja, da li nema. E, a sad ti možda ga očistiš, on je video da je sve kako treba. Odlično. Da je sve suvo. Odlično. Felne smo dogovorili. Ja sam tamo odabrao onu boju što sam mislao. Kako će da legne, vidjet ćemo, brate. Ići ću ja da vidim svakako... Pa što? Gledao, ne gledao. Što se svega više, ovdje su već dobila sramo. To sam ja zakačio. To si ti, jel? Da. Nadam se da ovu novu boju nećeš. Pa manje će se vidjeti. Nisi otkrio koje boje. Pa dobro, za 2,5 mjeseca ovo je sitno, brate, jedno kačenje samo. A može i napred, a? Pa može, ajde. Zadi može tek, to mislim da bi leglo vrhunski. Dobro, ajde, to prepuštam tebi, brate. Rešćemo ga, ko da je moj, što bi se rekli. Ćao, momci, vidimo se, čao. Nije krivo, dobro je? Brate, ovo sam, vidiš, nisam ovde lepo legao. Ali dobro, nema veze, sam kad lepiš. Znam, misli, ovako uhvatiš i sad treba da spustiš tačno. Da... Gde je bio paš? Nije bio tu. E, ključeve smo ti dali. Kada, nisam?
Alcantara da se sredi, koža isto. Nema šta. Ali, brate, znaš da je Alcantara na ovom koji je prešao 11.000 duplo gora nego ovo? Da, ovdje je okej. Okay, duplo okay. Gora, brate, ja ne znam kako. Samo malo više krema za ruke tamo, otprilike. Nego... Pa, verovatno, ne znam. Znači, sad kad ga sredimo, neće biti više komentara. Neće, neće. Ništa? Polovo na auto. Sram to ti je bilo. To, brate. To je to. Rok, kada dođe? Hvala ti. Kroz koji dan? Kroz koji dan, javit ćeš mi. Kroz koji dan? Imam dobro zamensko, tako da nije žurba. Nije žurba. Mislim da nije problem, da. Jećeš moći na dizalicu da ga spakuješ? Može malo neke klocnice, ide gore. Ide na platformu svakako. Dobro, bratski. To ti je to. Naprijed ćemo, šaljemo slike, bit će sve na Instagramu, tako da... Ako, samo rok. Nećemo da otkrivamo previše. Nema, ja, nema. Pitam te, reko, nisi otkrio bolje? Ne, rekao sam da će menjam, ne znam da li sam otkrio, nema veze, nema slobodno ti. Ne, a? Dobro, hajde. Snimaj malo radove, slobodno. Imam sad kolegu koji radi. 4K, 30 frame-ova i da spakujemo sve na jedan video. Sve rešam, sve rešam. Ajde, brate, vidimo se. Pa se gledamo. Ćao. E, pa to je to, dobri moj, ostavio sam auto kod Uroša. On sad sve to rešava, tako da za možda dva vloga ćete vidjeti krajnje rezultate. A nadam se da će sljedeći vlog i video na YouTube-u biti o ovoj kareri koju upravo vozim. No, hoću to da snimim polako i kvalitetno, da budete zadovoljni pruženim informacijama. Auto je kod mene par dana, tako da imam vremena da to osmislim i da snimim kako treba i da provozam auto i da vam kažem ono, realne utiske svakodnevne vožnje ovog auta. Ostavite mi dobro, vidimo se u sljedećem vlogu. Ćao!